Da li želiš da čuješ jednu priču? Deda je viknuo svom unuku Dušku. Duško, dete, možeš li da odneseš ovu knjigu stricu Vasi? Kako da ne, deda? Dobro, onda idi odmah. Ja sam pozajmio tu knjigu već odavno, pa je vreme da je vratim. Čekaj da je umotam u papir. Vidiš kako ima lepe kožne korice, bilo bi zaista šteta da joj se nešto dogodi. Duško je uzeo knjigu i otišao. 2 sata kasnije deda je pošao u uobičajenu popodnevnu šetnju. Hodao je polako kroz park i primetio grupu dece. Deca su bila pognuta jer su sa velikim zanimanjem gledala nešto na zemlji. Deda im je prišao i video da posmatraju 2 velike bube. Vidi kako samo vuku loptice od zemlje, reče jedno od dece. Zašto one to rade? Upita drugi. One guraju tu lopticu da u njoj načine gnezdo. Nije tačno, odgovorio je Duško. Ipak je tako, to mi je rekao moj tata, odvrati drugi. Tako je, istina je, reče tada deda, smešeći se i dodirujući štapom svog unuka. Deca su se iznenađeno uspravila kad su vidjela Duškovog dedu u svom društvu. To si ti, deda, upita Duško. Pa naravno, a da li si odneo knjigu? Sad ću, još nisam. Zadržao sam se samo nekoliko minuta da se igram sa svojim drugovima i onda smo naišli na ove bube i onda... A gde je knjiga? Viknuo je deda. Na sigurnom mestu. Sakrio sam je iza onog drveta. Potrčao je po knjigu, a onda video svog malog psa u velikom poslu oko nekog predmeta. Odlazi, Garo, viknuo je Duško. Evo knjige, deda. Zbunjeno je uzeo knjigu sa zemlje. Pas je pocepao papir i nagrizao jedan kraj knjige koja je sada bila u veoma jadnom stanju. Odvratni pas, strašno, uzviknuo je Duško, spreman da zaplače od žalosti i jada. Nemarni i neodgovorni dečače, tako je trebalo da kažeš, rekao je deda. Kako si samo mogao biti tako neoprezan? Znaš kako sam ti je poverio i rekao da je paziš? Meni je mnogo žao, rekao je uznemireni Duško mucajući. Kasno je sada, a to ne popravlja stanje, vidiš i sam. Ne možeš ništa popraviti, ma šta činio. Drugi će podneti sav gubitak i štetu. Deda je izvadio novine iz džepa i ponovo zamotao knjigu. Nosi je sada stricu Vasi i tačno ispričaj šta se dogodilo i reci da ću ja platiti šta treba. Dečak je oklevao. Deda, ja se ne usuđujem da mu to kažem. Znam dobro da je to teško, odgovorio je deda, ali je tebi, dete, potrebna lekcija. Dečak se malo kasnije našao pred stricem Vasom, kome je ukratko ispričao svoj propust i njegove tužne posljedice. Stric Vasa je sumorno pogledao svoju oštećenu knjigu i rekao Dušku: dete moje, ako si nemaran i bezbrižan dok si mlad, možeš biti siguran da ćeš tako prouzrokovati velike neugodnosti i sebi, a i drugima. Dragi moji drugari, ne budite nemarni i nemojte misliti samo na sebe i na svoju zabavu. Biće vremena i za to, ali obavite prvo dužnosti koje su vam poverene.